U ovoj emisiji Pod zastavom nauke bavimo se Niškim univerzitetom, pre svega međunarodnom saradnjom, i tim povodom gost naše emisije je profesor dr. Vesna Lopičić, prorektor za međunarodnu saradnju Niškog univerziteta. Ja vam želim srdačnu dobrodošlicu. Hvala lepo, drago mi je da sam tu. Recite nam, koliko dugo se bavite međunarodnom saradnjom? Pa već dosta godina, mogu da kažem. Tu sam već nekoliko mandata. Tako mlado izgledate da to kad ste mi rekli sad dosta godina, to sad ne želim da razmišljam na taj način. To vas pitam zbog kontinuiteta u radu, a ne da proverim vaše godine. Pa kontinuitet u radu jeste bitan i dobro je da u stvari na univerzitetu postoje službe. Pošto naravno i rektori i prorektori se smenjaju, postoje mandati koji su oročeni. Tako da kontinuitet u stvari obezbeđuju službe koje pomažu rektoru i prorektorima u radu. Tako da kontinuitete ima, nemojte da brinete. I posle mene će biti prorektora koji će se baviti međunarodnom saradnjom i ubeđena sam da će to dobro teći. Koga ste vi nasledili? I kakva je situacija bila tad kad ste došli? Pa ja sam nasledila jednu praznu kancelariju, sticajem okolnosti, i to je malo onako bilo šokantno u tom trenutku. Pošto ja uskoro ostavljam kancelariju u kojoj su fascikle i dokumentacija o mnogim projektima koje smo imali i prosto dokaz da se ovih godina na univerzitetu puno radilo u domenu međunarodne saradnje. A koliko je bitna međunarodna saradnja uopšte? I kako to da do tada, neću vas pitati koja je to godina bila, da do tada, kao da se, ako sam dobro razumela, na Niškom univerzitetu nije stavljao akcenat na međunarodnu saradnju? Pa, bile su druga vremena. Sećate se i sami, bilo je dosta turbulentno i tako dalje. Uvek je postojala međunarodna saradnja. Svi se možda sećamo koliko smo mi stranih studenata imali ranije, pre nekoliko desetina. Apsolutno, zbog toga vas to i pitam. Da, da. Jer nekada je bilo studenata iz nekih trećih zemalja, da. Pa ne znam, tu nama suseda iz Grčke, toga sada nema. A ja sam vas pozvala upravo da bismo pričali o projektima koji su jako važni i iz kojih bi trebalo da se stekne utisak da pa ima mnogo potpisanih dokumenata o međunarodnoj saradnji studenata nigde. Ni to nije sasvim tačno, ima studenata, znači sve to teče uprkos ovoj situaciji u kojoj se sada nalazimo. Nekako bude da je uvek nekakva vanredna situacija, ali takav je srpski narod, znači mi dobro plivamo pod svim uslovima. Naša tema jeste međunarodna saradnja, ali ja prosto osjećam potrebu da publici, odnosno građanima Niša pre svega, skrenem pažnju da univerzitet nije samo međunarodna saradnja. Znači, univerzitet ima jedan široki dijapazon delatnosti i to se vidi i po prorektorima koji imaju određene resore. Ponekada ljudi misle da je univerzitet samo nastava, zato što znaju šta se radi na fakultetima i slušaju priče svojih studenata kod kuće i misle da je to jedino što se radi na univerzitetu. Naravno, to je možda najvažniji aspekt rada univerziteta. I naš prorektor za nastavu, Vlastimir Nikolić, profesor Vlastimir Nikolić, može više o tome da vam priča, jer je to polje koje je uvek vrlo dinamično i ima puno tema za razgovor. Univerzitet čine i financije. Bez financija ne možemo funkcionisati. O tome vodi računa prorektor, profesor Evica Petrović, koja ima i svoju kancelariju koja je podržava u tome, kao što i prorektor Nikolić također ima pravnu službu koja ga podržava u ovim poslovima oko nastave. Nauka, izdavaštvo, je također jedan veliki aspekt, važno pitanje koje se realizuje na univerzitetu. Imamo prorektora za nauku Jovana Stepanovića, koji također može da vam kaže šta se sve dešava u polju nauke, koji su projekti u toku,
gde smo mi na rang listama u svetu i tako dalje, koja su postignuća univerziteta. I na kraju imamo čak i prorektora za kvalitet, to je profesor Dragan Denić, jer održavanje, permanentno održavanje kvaliteta kroz praksu i kroz razna dokumenta jeste nešto što održava univerzitet na ovom nivou na kome je sad. Tako da je međunarodna saradnja zaista, po mom mišljenju, samo jedan deo svega toga. Pa jeste, ali u ovom trenutku čini mi se od svega toga pobrojenog, što jeste važno, ali to mi dođe kao pratnja onoga čime se vi zapravo bavite. Jer ako nema međunarodne saradnje, ako nema međunarodne razmene, ako mi ne znamo šta se dešava u drugim zemljama, koliko su one napredovale, da li mi možemo da ih pratimo, držimo korak sa njima ili smo daleko iza njih, onda mislim da nema napretka univerziteta. Potpuno ste u pravu. Sva se ova polja preklapaju. Ja se ponekad onako malo bunim kada kod mene u kompjuter, da ne kažem na sto, dođu dokumente i zahtevi koji traže da se regulišu pitanja nastave. Recimo, imamo stranog studenta koji je došao da pohađa jedan semestar ili godinu dana kod nas nastavu. Prvo smo ga mi obradili kao kancelarija za međunarodnu saradnju. U toj kancelariji imamo samo dve osobe, naše saradnice Jelenu Čivljak i Dubravku Kocić. Imali smo Zlatanu Pavlović koja je ceo svoj radni vek provela u toj kancelariji i sada je upravo ove godine penzionisana. Znači, ove dve službenice primaju stranog studenta, što bi trebalo da znači da smo mi završili sa tim međunarodnim aspektom. Ali njega treba uputiti oko ovih pitanja koje se tiču nastave na fakultetu. Treba mu obezbediti financije, pošto to ide preko programa koji idu preko univerziteta. Znači, treba mu obezbediti sredstva. Treba voditi računa o tome kako je smešten, da li ima nekih problema, bilo koje vrste ovde. Tako da se sve to nekako opet... Sve dođe do vas. Sve dođe. Sve dođe na vaš stol. Do naše kancelarije. Da. Tako da svi radimo, znači, u saradnji. Jer koliko trenutno stranih studenta imamo u Nišu? Nažalost, ne mnogo. I to je zbog korone. Znači, mi smo upravo se bili zahuktali što se tiče međunarodne saradnje. Pre dve godine smo sva dokumenta ustrojili onako kako bi bilo zaista idealno da tačno znamo proceduru. Šta radimo kada se prijavi strani student i kako obrađujemo njegov zahtev i njegov boravak u Nišu. Onda se desila korona i mnogi od tih zahteva moraju da sačeka realizaciju. To se tiče i stranih studenta koji dolaze kod nas i naših studenta koji su se prijavili na konkurse da idu u inostranstvo. Znači, moram da kažem da što se tiče te takozvane razmene studenta, ogromnu pomoć imam od profesora Ivice Manića, koji je institucionalni koordinator za takozvane mobilnosti. To su te razmene studenta, bilo da su strani koji dolaze ili naši koji odlaze u inostranstvo. A koliko ima naših sada trenutno u inostranstvu? Također... I koji su to, da, i koji su to fakulteti? Ajde da pričamo sad hipotetički da ih ima, da je normalna situacija. Gde su naša deca najviše odlazila? Najagilniji su, meni se čini, ljudi, odnosno studenti sa tehničkih fakulteta, sa DIF-a i sa filozofskog fakulteta. Kad kažete agilniji, to znači najviše željni da se okušaju u nekim drugim sredinama, da možda odu korak napred i da se odreknu mamine sarme. To nije tako lako, jel da? I na početku zaista bilo je otpora, bilo je neverice kada smo počeli sa ovim programima razmene pre više godina. Ja sam prva shvatila da studenti pre svega misle da je to za nekog drugog. Da je to po nekoj šemi, da su to neki odabrani studenti i da to nije prosto za bilo kog studenta. Neki studenti su bili onako samokritični pa su mislili da oni nemaju dovoljno dobar prosek i da se ne kvalifikuju za te međunarodne razmene. Treća grupa je ovih konformista koji više vole ovdje gde je sve poznato nego da nešto rizikuju u nekoj stranoj sredini. Ali vremenom je situacija počela da se menja, što mi je jako drago, i sada imamo već mnogo više prijavljenih studenata nego što imamo mesta.
Kada govorimo o razmeni, pre svega mislim na program Erasmus+. To je program Evropske unije koji nama omogućava da razmenjujemo studente sa univerzitetima u Evropi pre svega, ali ne samo u Evropi. I u odnosu na sredstva koja dobijamo, mi onda određujemo koliko stipendija možemo da damo. A koliko je to budžet? Pa to je oko 800 evra. Po studentu? Da, mesečno. Za boravak u inostranstvu. Tako da onda raspodeljujemo ta sredstva i objavljujemo konkurs na sajtu univerziteta u kome je sve detaljno navedeno. A da li je on specijalizovan, oprostite, da li je on specijalizovan, pa kažete ovog meseca ćemo uložiti u, recimo, studente medicine ili, ne znam, je to nešto zbirno, pa sad, ne znam, ovog meseca ćemo uložiti u 3 studenta sa bilo kog fakulteta. To se ne objavlja svakog meseca, to i do prilike 2 ili 3 puta godišnje se objavlja taj generalni konkurs. Profil studenta koji mogu da se prijavljaju zavisi od univerziteta sa kojima imamo saradnju. Tako da, na različitim univerzitetima imamo različite departmane na koje možemo da šaljemo studente. Kada student želi da negde ode, on mora prvo da kontaktira taj univerzitet na koji on želi da ode, a sa kojim mi već imamo potpisan ugovor o saradnji. To je takozvani interinstitucionalni ugovor. Oni njemu moraju da daju potvrdu da žele da ga prime. Znači, ako je to student elektronike, on će se obratiti nekakvom univerzitetu gdje imaju dobru elektroniku, koju on iz nekog razloga želi da studira tamo, ili mu se sviđa taj grad ili slično. I onda student, znači, dobija praktično potvrdu da će ga oni primiti. Posle toga, znači, prolazi proceduru kod nas i ide tamo gde je želeo da ode. Kada pravimo selekciju, mi imamo jedan dugačak spisak kriterijuma, znači standarda koji student treba da ispuni da bi mogao da ode negde. I onda na osnovu toga kako se koji student kvalifikuje, pravimo rang listu i praktično kao na nekom prijemnom ispitu ređaju se ti studenti i onda odlaze tamo gde su oni želeli. Mi ih ne raspoređujemo, nego oni idu tamo gde su zaista hteli da idu, ako je moguće, ako su se kvalifikovali. Da. A reci mi, zašto je nekada bilo mnogo više stranih studenta nego sada? Ne, tu ne uzimam za primjer koronu uopšte, pričam i do 2 godine unazad. Pa dobro, a korona, znači ono što sam htjela reći jeste politička situacija. I korona spada tu negde, ja bih rekla. Nije tu situacija sasvim jasna. Promijenila se ta politička klima. Mi smo, znači, imali studente i kad smo bili nesvrstana zemlja iz raznih nesvrstanih zemalja i kasnije iz ovih bližih zemalja kao što je Grčka, ali jednostavno menja se situacija i u tim zemljama. Konkretno za Grčku znam da su oni strašno bili podigli kriterijume, recimo za upis na medicinu kod njih. Tako da student jedva je mogao da se upiše na medicinu. Pa su onda oni dolazili da studiraju medicinu kod nas i onda da kasnije nostrifikuju diplomu. Posle svih onih zbivanja koje smo mi imali, jednostavno zamrla je ta saradnja. Pogubili su se kontakti, univerziteti su gubili interesovanja, pojavili su se novi programi koji su po nekim drugim kriterijumima radili. Tako da prosto promenila se situacija. Što ne znači da smo mi gubitnici, nego... Ne bih ja to tako nikad rekla. Znači, idemo dalje, radimo sa onim što imamo. A što je to što imamo? Koliko tih protokola, koliko dokumenata o međunarodnoj saradnji se godišnje potpiše? Nešto sad, pripremajući ovaj razgovor, rekli ste mi da je nedavno bio univerzitet iz Izmira i da ste sa njim potpisali nekakav protokol o saradnji. Da, to je takozvani memorandum of understanding. To je prosto jedan krovni ugovor kojim se u opštim crtama reguliše saradnja između 2 univerziteta. Mi imamo... Što ona podrazumeva? Da li ona podrazumeva i razmenu studenta? Da, sve. Sve podrazumeva. Znači, daje mogućnost da mi sarađujemo pod određenim uslovima, kao 2 univerziteta. Znači, od zajedničkih projekata na kojima možemo da radimo,
do razmene studenata, uzajamnih poseta, nastavnika, konferencija koje mogu da se održavaju itd. Kolegnice koje su bile iz Izmira dolaze s jednog malog i relativno mladog univerziteta koji je postao državni univerzitet 2015. godine. I oni imaju samo 9.000 studenata. Za razliku od Univerziteta u Nišu koji ima 24.000 studenata i 1.600 nastavnika, što je veliki kapital. Upravo to mislim kada kažem da smo mi jedan poželjan partner. Vrlo često se naši gosti iznenade kada čuju da mi u stvari imamo toliko mnogo studenata. Do pre neku godinu mi smo imali 29.000 studenata. Sada s ovim demografskim tokovima, nažalost, opao je malo taj broj studenata, vidjet ćemo kako će biti dalje. Znači, kolegnice su došle, rektorka tog univerziteta, Demokratski univerzitet u Izmiru, sa šeficom međunarodne kancelarije je došla u posetu da se upoznamo. Što je bilo vrlo lepo, jer od kad je počela korona, vrlo se malo putuje, vrlo malo poseta imamo i praktično ja nisam bila ni u jednoj poseti najmanje 2 godine. Tako da je ovo lep gest sa njihove strane, da dođu i da se lično upoznamo. Mi smo umeđu vremenu, naravno, potpisivali ugovore. Mi imamo preko 150 ugovora tih krovnih sporazuma o saradnji sa univerzitetima u svetu, ali se to radi ili online, ili poštom šaljamo dokumenta. Nismo imali toliko direktnih kontakata. E sad, ja se nadam da će se uskoro situacija normalizovati i da ćemo onda moći i da se posećemo. Naravno, dobili smo poziv od ovih kolega iz Izmira da sada uzvratimo posetu, da vidimo gde oni rade. Mi smo njima pokazali Univerzitet u Nišu. Naravno, svi se oduševe zgradom našom, jer to je... Ili mi objasnite istorijat? Ili kažete nešto o istorijatu te zgrade? Naravno, ja sam ih baš provela kroz glavni deo zgrade. Vi znate da ste privilegovani? Pa verujem da jesmo. Jesmo. Zato što ono nekako ipak drži dostojanstvo. Jeste, jeste. Ostavlja lep utisak, ali meni je žao što nema novca da se restaurira zgrada. Moram to da kažem ovako javno. Znači, pre 10 godina zgrada je malo obnovljena, fasada je malo bila sređena, vreme čini svoje i sada ako se pažljivo pogleda fasada, ima tu dosta toga što treba odraditi, pa i u unutrašnjosti zgrade. To sam htjela da vas pitam, što se tiče interijera, ima li nešto što biste istakli? Naravno, to je kancelarija rektora, profesora Dragana Antića, koja još uvijek ima autentični nameštaj, koji je divan, još iz tog perioda kada smo dobili ovdje telegram objavu rata. Koji je vjerojatno Nikola Pašić upravo u toj kancelariji pročitao. Upravo, primio ga je tu. Tako da je to važan istorijski objekat cijela zgrada i vrlo je zanimljiva. To se kažete strancima kad dođe. Da, da. I kako reaguju oni? Pa oni su onako zadivljeni. Znači, to ovi koji dolaze recimo iz Amerike, pošto oni imaju istoriju od 200 godina i onda je njima prosto doživljaj. Austrijanci, Nemci? Njima je to možda bliže, zato što u stvari zgradu je pravio austrijski arhitekta, čije ime ne znamo, niko ne zna, ali vidi se i po stilu zgrade da je to... Austro-ugarska monarhija. Da, to je taj period. Tako da su oni naučili, oni imaju zaista divni zgrada u celoj zapadnoj Evropi. Uglavnom, sem ako to nije neki modern univerzitet, znači te zgrade su prelepe. Ali i naša je vrlo lepa, tako da nemamo čega baš da se stidimo, samo da je malo ovako ulepšimo. Da, rekli ste samo ta kancelarija, ima li još neka koju biste izdvojili? Ili je ta baš onako ostala autentična? Ona je ostala autentična. Tu i tamo postoji po neki deo nameštaja koji se može vidjeti u zgradi. Ne znam da li ima još nečega što je baš ostalo iz tog perioda. Nažalost. A je li razmišljate o tome da recimo tu kancelariju jednomesečno, jednom u 6 meseci možda otvorite za javnost? Otvorena vrata? Da. To je dobra ideja, predložit ću je rektoru. Molim vas, ja bih voljela prva da je obiđem. Ali onako zaista ne sada kao samo novinar koji će doći i zabeležiti to kamerom, već i onako kao građanin koji onako recimo u noći muzeja to želi da vidi.
Lepa ideja, predložit ću rektoru, ne vidim neku prepreku. To vjerojatno ne bi bio ogroman broj ljudi koji bi sada tu defilovao, ali... Ma naravno, pa to i nije za široke narodne mase, mislim, to nije koncert Svetlane Ražnatović, nego... Vredi da se vidi zaista i uopšte uzav. Znači, naš univerzitet je jedna, ako možda nije najvažnija institucija u našem gradu, ono je ipak veoma značajna. Ako vi imate 24.000 studenata, od kojih mnogi nisu iz Niša, neko dolaze iz drugih gradova, oni troše u Nišu. Znači, oni čine jednu snagu. Nisu samo oni, to su i njihove porodice koji dolaze da ih obiđu. Svakako. I to je... Ja mislim da je to za grad izuzetno značajno. I to treba prepoznati i ceniti. Da ipak univerzitet jeste pokretač na različite načine, pa čak i u tom ekonomskom smislu. Da. A recite mi, šta je od dokumenta ove godine potpisano? Ja ovdje imam jedan podatak koji onako neizostavno moram da pročitam. To je da je 5. maja, znači potpisan, da je univerzitet u Nišu zapravo potpisnik dokumenta Magna Carta Universitatum. To je dakle najveća obrazovna institucija Juga Srbije koja se pridružila akademskoj zajednici od 905 članova ranijih potpisnika ovog važnog dokumenta kojim se promoviše najbitnije vrednosti univerzitetske tradicije i ohrabruje snažnije povezivanje evropskih univerziteta. Sve ste rekli. Jeste to jedan od dokumenata koji smo potpisali, to je u stvari pristupnica toj asocijaciji. Da. Kao što ste rekli, to je asocijacija udruženja koje treba da se bavi razmenom, raznim vrstama saradnje između ovih univerziteta. Magna Carta je potpisalo 388 rektora do sada. I oni su vrlo onako agilni, oni promovišu tu svoju agendu, dosta su prisutni na internetu, šalju nam stalno pozive, tako da je nekako u njihovom interesu da se ta zajednica univerziteta širi. Što je naravno uvek slučaj kada imate nekakve asocijacije. Ali to je samo posljednja u nizu asocijacija kojima pripada Univerzitet u Nišu. Znači, malo mi stupamo u nekakve asocijacije univerziteta da bismo u stvari pospešili tu međunarodnu saradnju. Vidljivost univerziteta je itekako važna i ta vidljivost se postiže na različite načine. Znači, mi smo vidljivi pre svega po svojim naučnim rezultatima. I tu se ističu neki fakulteti, neki departmani, neke discipline su veoma značajne zato što u stvari postižu odlične rezultate na svetskom nivou. Tu nam je informacijone tehnologije, naravno, matematika, fizičko vaspitanje, medicina. Znači, imamo oblasti u kojima naši stručnjaci postižu zavidne uspehe. Ne bih da se ogrešim ni o koga, jer to nisu celi departmani. To su uglavnom pojedinci iz određenih disciplina koji prave te prodore. Ali iza njih uvek stoji institucija. Tako da na taj način praktično mi postajemo mnogo vidljiviji. Članstvo u ovim asocijacijama također podiže našu vidljivost. Jer ako neko nije čuo za univerzitet u Nišu, gledajući spisak članova asocijacije koje pripada, vidjet će da se tu ima i nekakav univerzitet u Nišu i to može biti polazna osnova za nekakvu buduću saradnju. Mi smo recimo članice asocijacije frankofonih univerziteta. Znači svi univerziteti koji rade na francuskom jeziku ili imaju departmane francuskog kao što mi imamo na našem filozofskom fakultetu, ili se izučava francuski u nekim drugim disciplinama, oni su shvatili da im je u interesu da se udružimo, te su nas pozvali i mi smo pristupili. I mi smo članice, na primjer, asocijacije balkanskih univerziteta, također od nedavno. BUA je skraćenica, Balkan Association, Balkan University Association. Te zemlje sa Balkanskog poluostrava su shvatile da nam je u interesu, gdje spadaju Bugarska, Grčka, Rumunija, Hrvatska. Da, Hrvatska, Albanija, da nam je u interesu da zajedno nastupamo, da zajedno nešto radimo. Na neko treće tržište, odnosno drugo, to dođe drugo. Pa i međusobno, i prema Evropskoj uniji. Jer većinu projekata... Ali to su zemlje članice Evropske unije. Bez obzira. Bez obzira. Bez obzira. Znači, ako imamo zajednički projekat,
onda ćemo možda bolje proći ako smo sarađivali unutar te asocijacije i zajednički nastupamo. Pravimo neki konzorcijum za projekat koji je jak, sa dobrom idejom i to može da prođe. E sad recite mi, kad nešto se ovdje radi u Srbiji, pa konkretno na Univerzitetu u Nišu, da li vi kad pravite sve te neke projekte, onako jednim okom gledate ka Briselu? Sa dva oka. Sa dva oka, dobro. Novac dolazi iz Brisela. Novac za ove projekte Erasmus Plus dolazi iz Brisela i onda naravno moramo da vodimo računa o uslovima, propozicijama, kriterijumima koje oni eksplicitno daju u jednoj velikoj knjižurini gdje su navedeni i vrsta projekata i prioriteti za određeni period i svi mogući uslovi i način realizacije projekata i tako dalje. Znači sve je to precizirano. I ako ne ispoštujete to, onda nećete dobro proći. Čak i ako dobijete projekat, vi morate u realizaciji voditi računa o tome kako su oni predvidjeli da se projekat realizuje. I unutar tog Erasmus Plus programa mi imamo najznačajnije podprograme u kojima Univerzitet u Nišu učestvuje, a to je ta Key Action 1, K1, mobilnosti, znači razmene nastavnika, studenata i administrativnog osoblja, i Key Action 2, znači akcija 2, gdje se radi recimo na podizanju, poboljšanju kapaciteta univerziteta na različite načine. Tako da smo mi prethodnih godina imali preko 100 projekata, upravo to izgradnje kapaciteta, a posljednjih godina intenzivno radimo na ovoj razmjeni studenata. Jer smo prepoznali da je to u interesu profesora, nastavnika koji rade na univerzitetu, administrativnog osoblja koje ravnopravno može da učestvuje i studenata pre svega. Znači studenti, ja ne znam da li smo imali možda jednu pritužbu studenta nakon povratka sa te mobilnosti, studenti oduševljeno odlaze, sada sve više njih i vrlo se zadovoljni vraćaju sa tih perioda mobilnosti. Ponekad imamo divne priče, oni naročito vole Španiju i Portugaliju. A Portugalija je obećana zemlja. Pa, očito i oni to brzo shvataju i vrlo lako uče španski jezik. Tako da je za mene to bilo prelepo iskustvo kada smo jednom otišli da ih obiđemo i vidimo da oni sa administrativcima tamo razgovaraju na španskom koji nisu znali uopšte kad su pošli. Znači ima mnogo koristi od tih mobilnosti, ne samo u samoj struci i nauci. Oni dobijaju, znači, u svom dodatku diplomi, dobijaju praktično dokaz da su semestar ili godinu pohađali na nekom inostranom univerzitetu, ali također stiču prijateljstva, uče strani jezik, upoznaju kulturu o kojoj su malo znali. Naša omladina, nažalost, nema toliko prilike da putuje i onda je ovo zaista odlična prilika da bez velike pomoći roditelja student može da ode negdje i da profitira u svakom smislu. Naročito u vreme kad je onako još i u najvećoj snazi i poletu da što više nauči. Pa tada kada oni baš to i žele. Oni to najviše žele. Ako razgovarate sa studentima, oni bi svi da putuju. E pa sad to nije tako lako. Da, ali nije to samo putovanje, prelazak kilometara, mislim samo da vide put taj, nego da prosto razmene nekakva iskustva, jer bez toga zaista nema napretka. Apsolutno. Znači, ovo je odličan program. On postaje sve zahtevniji za nas koji to administrativno obrađujemo. U Briselu se usložnjavaju ti uslovi svi. Pa da, zato što i oni su valjda shvatili da ne bi baš da daju novac. Pa ne samo to, nego prosto oni hoće da to bude operativnije i onda prelaze na paper free, što se kaže, odnosno rad bez papira. Da dokumenta sva se potpisuju, pripremaju, razmenjuju virtuelno. I onda se uvode programi preko kojih se to radi i to treba savladati. To je jedan poseban program.
Tako da za nas, za službenice koje rade u toj kancelariji, a moram da kažem da pored naše dve službenice koje svi studenti koji dolaze i odlaze upoznaju, znači Dubravka i Jelena, mi imamo ceo sistem koji je sada razvijen. Na svakom fakultetu našeg univerziteta, a imamo 14 fakulteta, mi imamo po jednog akademskog koordinatora i po jednog administrativnog koordinatora. Njihov zadatak jeste da pomognu svojim studentima da što lakše pripreme dokumentaciju. Znači, fakultet treba da ih pusti da idu na mobilnost pod određenim uslovima i to sve završavaju ti koordinatori na samom fakultetu. Tek posle toga studenti dolaze kod nas, naši studenti koji žele da idu. A kada strani dođu, oni prvo dođu kod nas, a onda ih mi šaljemo. Usmeravate ka fakultetima odabranim. Ali su tu ljudi već spremni, koji znaju šta treba da rade i njihova administracija je upućena već, tako da sada to teče. Kažem vam, mi smo se bili divno zahuktali da primamo i veliki broj studenata. Korona je sada sve to usporila, ali nismo stali. Imamo stranih studenta koji su sada kod nas. Naši studenti... Na kojim su oni fakultetima? Pa sad ne znam kako beše, elektronski fakultet, ima par, ja mislim, na filozofskom, na DIF-u. To su DIF, ja uvek koristim tu staru skraćenicu, fakultet sporta i fizičkog... Sport i fizičko vaspitanje. Da, fizičko vaspitanje. Znači, svima nam je taj zvučni efekt DIF-a. Pa to nam je ostalo. Evo, ja sam profesor pred penzijom, pa nekako mi je teško da menjam sad tu terminologiju. Uvijek je studiralo taj DIF, sećam se. U moje vreme, ja sam bila na nekoj drugim naukama, ali se njih sećam. A recite mi, je li imate vi nekakvu statistiku? Je li vodite brojčano onako? I je li znate po imence svu tu našu decu koja su nekad negde odlazila u inostranstvo ili tamo studiraju? Ja sigurno ne. Ne, mislim vi znači, lično i personalno. Da. Mislim i kad kažem personalno, mislim na tu decu po imence, nego prosto da li se negde vodi ta Apsolutno. Statistika? Da. Znači to je i naša obaveza i u tome jeste, da kažem, problem sa ovim softverom koji mora da se koristi, a ujedno i korist od toga. A znate zašto vas to? E, da. Korist. To je ono što sam htjela da vas pitam. Jer čini mi se da bi nekad i ova zajednica mogla da ima nekakav benefit od tog njihovog puta u inostranstvo. Svakako da bi trebalo. Mi imamo znači celu jednu organizaciju, Erasmus studentska mreža, koja u stvari pomaže tim studentima kada dođu kod nas. Tako da naši studenti, pored toga što se na fakultetu druže sa gostujućim studentima, u stvari služe kao njihovi domaćini. I onda se tu razmenjuju iskustva i studenti se druže i tako dalje. Tako da i šira društvena zajednica na neki način dolazi u kontakt sa tim stranim studentima. Ono na čemu treba raditi jeste alumni mreža. Znači treba sve te studente koji su nekada bili kod nas ubaciti u tu alumni mrežu, kao što se radi recimo u Belgiji. Ako vi dođete kod njih u posetu kao student ili kao nastavnik, oni vas upišu kao svog alumnista. Notiraju vas negde. Notiraju vas i onda znači... Da u nekoj perspektivi, ako se neko nečega seti... Apsolutno. Da, pa jasno, pa tako se radi. A mi imamo problem da čak i naše studente koji su završili, koji sada rade, da ih nekako uvrstimo u tu alumni mrežu. Prosto to nekako nije deo naše tradicije, ali radimo na tome. Da imamo znači evidenciju studenta koji odlaze i dolaze, a sve to treba sada nekako, što kažete, bolje iskoristiti. Znači nekako institucionalno zavesti da oni svi budu naši alumnisti, pa za nekakvu dalju saradnju ili nekakvom svečanom prigodom pozvati se i na to. A recite mi, da li se negde notira, da li se negde vodi računa o studentima koji sad nisu ova vrsta razmene i nisu studenti Niškog univerziteta pa odlaze negde, nego su ono posle neke završene Niške gimnazije otišli na Sorbonu, na Cambridge, na... Imamo li evidenciju? Jer ja mislim da je to jako važno. To jeste zanimljivo, ali to sad već nije deo aktivnosti univerziteta, jer oni nisu nikada bili naši studenti. Da. Mi smo sada na filozofskom fakultetu
na departmanima imali jednu inicijativu. Pravili smo male projekte da bismo obeležili godišnjicu postojanja Filozofskog fakulteta. Znači, slavimo 50 godina. 50 godina, da, jasno. Da. I anglistika sama slavi svoj jubilej. I onda smo napravili mali projekat gde smo u stvari hteli da saberemo iskustva raznih kategorija naših studenata, između ostalog i naših studenata koji su sada uspešni ljudi negde u svetu. I ja sam da biste im dali zlatni indeks. Da. Ja sam ih kontaktirala i čula divne priče. To je prva generacija studenata. Znači, ljudi koji su se upisali 71. godine na anglistici u Nišu i koji sada imaju neke svetske karijere, bez obzira koje karijere imaju. Znači, to su tako lepe priče gde našim sadašnjim studentima u stvari pružaju priliku da uporede kako je to nekada bilo, a kako oni danas studiraju. Ono što mi je zaista žao jeste što nastava ide online, što studenti imaju sve manje prilike da se uživo sreću, jer se gubi taj veoma važan aspekt studiranja, taj socijalni aspekt druženja, žurki. I toplog zagrljaja. Svega toga. I romansi i tako dalje. Znači, eto, taj projekat je prosto zabeležio nekakve iskustva koje su mogla da nestanu. Prva generacija polako se osipa, da tako kažem eufemistički, i zaista treba iskoristiti to što su neki od tih naših kolega još uvek lucidni i sećaju se svega i hoće o tome da pričaju. To je vrlo lepo. Prošle nedelje mi u gostima je bio prodekan fakulteta za Stojiljković za nauku fakulteta za sport i fizičko vaspitanje i rekao mi je da je upravo još uvijek živ prvi profesor fakulteta za sport. Ima 99 godina. To je profesor Kerković? Tako je, i doći će na, pa tako da je to zaista, i doći će na tu svečanu akademiju 21. oktobra. I baš sam onako, mislim, to je mnogo lepa stvar. Tu treba snimiti intervju. Apsolutno. Preduzeli smo već neke korake. Da, zabeležiti to što ti iskusni... To ste za istoriju. Pa da. Ako se ne zabeleži, nije se ni desilo. Da. A znate šta me sad posebno zanima? Da li Niški univerzitet se osjeća ponekad hendikepiranim u odnosu na Beogradski, Novosadski, kad je međunarodna saradnja u pitanju, recimo u odnosu na Brisel, u koga gledate onako sa dva oka, a što se tiče para? Ali onako iskreno vas pitam. Da li smo hendikepirani? Ja nekako nikad ne volim taj položaj žrtve i zbog toga ne prihvatam to da smo mi na neki način inferiorniji u odnosu na druge univerzitete. Ne mislim da mi to želimo, nego prosto nas tako doživljavaju. Da, činjenice, govorimo o činjenicama. Ja mislim da smo mi veoma efikasni s obzirom na resurse koje imamo, da obrađujemo sve što se tiče međunarodne saradnje prilično efikasno. Teško nam je da se poredimo sa Beogradom koji ima 100.000 studenata i više, i koji ima kancelarije za razne segmente onoga što kod nas rade 2-3 osobe. Teško nam je da se poredimo i sa Novim Sadom, koji ima izvore finansiranja različite, te stoga i više mogućnosti za zapošljavanje ljudi. A kad je treće mesto u pitanju, ne znam, jel smo tu negde takmaci sa Kragujevcem ili smo... Pa Kragujevac je dosta mlađi od nas, tako... Da, ali... Onako severnije je. Doduše i on je ispod ovaj Bubanj potoka. Da, mi lepo sarađujemo, znači sa svim tim univerzitetima imamo vrlo lepu saradnju. Naše kancelarije za međunarodnu saradnju razmenjuju iskustva. Sastajali smo se, dok je to bilo moguće, sada imamo te online sastanke preko raznih platformi. Sve uz pomoć nacionalne Tempus kancelarije, odnosno fondacije Tempus. Tempus je u stvari bio prvi program koji je regulisao naše prijavljivanje za projekte i za mobilnosti. To je kasnije preraslo u Erasmus. Tako da smo u stvari ogromnu pomoć imali i još uvijek imamo od te kancelarije u Beogradu, koja sada zastupa i Erasmus program. Ali mi svi
lepo sarađujemo. Nema tu neke velike konkurencije. Nekako regionalno je sve to podeljeno i mi ipak imamo ovde region od 2 miliona ljudi, tako da naš univerzitet nema problem sa brojem studenata, sem u smislu da jednostavno manje dece se rađa. Pa se to polako odražava i na univerzitet. Ali nadam se da će to bar uroditi boljim kvalitetom. Kada vi radite sa manje studenata, sa manjim grupama, logično bi bilo da i kvalitet bude bolji. Trudimo se i da radimo zaista na stvaranju uslova za bolju internacionalizaciju. Evo, ispričat ću vam šta sada radimo, šta je trenutno u toku. Naše kolege se prijavljaju na kurs besplatni, koji u stvari finansira ta Tempus kancelarija iz Beograda, gde ćemo ih pripremati da izvode nastavu na engleskom jeziku. Znači, mi imamo naravno profesora koji lako mogu da rade na engleskom jeziku, ali ima i kolega kojima treba pomoć. To su takozvani EMI kursevi. Koleginica Biljana Mišić-Ilić je zadužena za tu aktivnost i prošle godine smo imali ceo jedan ciklus sa 80-ak polaznika i vrlo lepe rezultate. To ide i preko Britanskog saveta i sada smo dobili ponudu da to ponovo odradimo i naše kolege se upravo prijavljaju. To bi trebalo da stvori uslove da imamo što više nastavnika koji mogu da rade na engleskom jeziku, tako da celi programi budu na engleskom jeziku. Recimo, ne znam, biologija ili neka fizika, da može da se nastava izvodi na engleskom jeziku. Što bi onda našim studentima, to je i za naše studente, ne samo za strane studente, olakšalo da nađu posao ili u zemlji ili u inostranstvu. Znači, lakše bi se nekako plasirali na tržištu rada ako bi slušali nastavu na engleskom jeziku. Apsolutno. To je cela ta ideja i eto, sada radimo na tome. To je jedna od tekućih stvari upravo koja mi pada na pamet. A da vas pitam nešto, šta vaše iskustvo vama kaže višegodišnje, dugogodišnje? Koji biste univerzitet u Evropi izdvojili kao, a ima, zašto vas pitam, zašto vaša Evropa? Koji biste onako izdvojili kao, ja bi sad svoje dete tamo poslala? Politehnika di Milano. Ja bih tamo poslala moje dete, ako bih hteo da ide. Da. Znači, veoma je teško izabrati univerzitet i za to treba imati iskustva. Znači, vi možete na sajtovima da se upoznate sa univerzitetima. Naravno da se svi trudimo da slika koju tu predstavimo bude što lepša, ali tek u direktnom kontaktu vi vidite kakav je to univerzitet, kakvi ljudi tu rade, kakve službe imaju, ako treba tamo da boravite bilo kao nastavnik, bilo kao student, i kakva je sredina u kojoj ćete boraviti neko vreme. Znači, Milano je fenomenalan grad, iako ga smatramo tako industrijskim gradom. Znači, samo i gradu mode. Pa i to. Ali sve zajedno, to je vrhunski doživljaj. Ima takvih univerziteta u mnogim evropskim zemljama. Eto, meni ovaj pada na pamet. Ali na osnovu ličnog iskustva. Ja bih za sebe, znači, izabrala bilo koji univerzitet u Londonu. E, došli smo do Londona. Zašto Svaki Londona? Je dobar. E, došli smo do Londona. Zašto vam to govorim? Tokom leta sam imala razgovor sa nekim ljudima koji žive akademskim građanima. Jedan, mislim, gospodin koji je i profesor bio ovde, nemam njegovo dopuštenje, zapravo nisam ga ni pitala da li o tome mogu da govorim javno, pošto smo ipak vodili neki neformalni razgovor, on i sada i tamo predaje. I kaže on meni da svuda u Americi su sada najviše na ceni akademski građani koji su došli iz Indije, Indijci. Jer kao ako imate na nekoj klinici, ne znam, 10 hirurga, na nekoj velikoj univerzitetskoj klinici 10 hirurga, osmorica su iz Indije. Ili ne znam, petorica. Ili ne znam, i tako u svakoj oblasti. Ja kažem, kako je to moguće Indija?
On meni kaže, a zar si ti zaboravila čije su oni bili kolonije? I tako dođe smo do Engleza. Naravno. Znači, obrazovanje u Indiji je odlično. Vrhunski intelektualci i stručnjaci veoma često dolaze iz Indije. Obrazovanje koje su Britanci u stvari preslikali u Indiji pomoglo Indiji da se otrgne iz tih imperialističkih kanđi, da tako kažem, i da onda postanu, odnosno vrate svoju samostalnost i dalje razvijaju obrazovanje koje imaju. To je mnogoljudna zemlja, tako da od tog velikog broja mladih ljudi naravno probere se mnogo njih koji imaju kapacitete i oni su naučili da vredno rade i vrlo često studiraju u Engleskoj, tako da onda prosto koriste vrednosti obe zemlje. Te uopšte me ne čudi. Znači... To je onako moja upadica za kraj ovog našeg razgovora, ali mislim da oslikava neku vrstu stvarnosti i realnosti u kojoj živimo. Jeste, mada se to stalno menja. Da, sad trenutno je tako. Da. Sad trenutno je tako. Da, ali vidite da je nekako Indija zaista poseban svet. Niko ne pominje koronu u Indiji, prosto kao da su pošteđeni toga. Ili su imuni, ili imaju svoje neke načine reagovanja. Ili mnogo meditiraju, profesorice. Pa, na neki način dižu imunitet i nemaju toliki problem. Ili mnogo gledaju u sebe, ka sebi, ne bave se onim što se dešava u svetu. Ne zagađuju svoj životni prostor. Da, neki način, neki stil života, nekakva filozofija života. Apsolutno. Sa kojom se treba možda i upoznati. Da. I učiti. Da. Ako vas nešto nisam pitala za kraj, nekakvu poruku bi voljela da nam date. Ne znam šta bih vam poručila. Studentima uvek kažem čitajte. Evo sad sam saopštavala rezultate ispita i ispit je bio neobično dobar, što me zaista iznenadilo jer se radi online i onda sam onako malo skeptično mislila da studenti nekako prepisuju, ali iako sam se trudila nisam u stvari ulovila nijednog studenta da je prepisivao. Znači, može to da se vidi preko interneta. Tako da su zadaci bili vrlo dobri. Ali sad kad sam upisivala ocene i onda komentarišem sa studentima, da bi ocena mogla biti i veća, da su malo duže pisali, da su malo detaljnije obradili. I uvek kažem, čitajte. To je njima veliki problem. Nažalost, dolazimo u taj period razvoja naše civilizacije, kada su mnoge stvari postale virtualne i dostupne. I kada mislimo da nešto znamo, u stvari to pozajmljeno znanje, jer je Google tu i... Naravno, to je znanje koje je dostupno. Istog trena je dostupno. Ali to nije isto kao kada čitate. Znači, intelektualne mogućnosti se razvijaju čitanjem. Čitanjem književnosti pre svega. Lepe literature. Bilo čega, to sam htjela da vas pitam. Da, da. Znači, treba čitati. Ne samo stručne, nego... Ne samo stručne. Ja nisam rekla učite za ispit, nego čitajte. E, to je nešto što bih ja poručila ne samo studentima, nego i kolegama. Znači, treba svi više da čitamo i domaću književnost i stranu književnost. Mislim da je to za intelektualca veoma važno. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Znači, pričale smo i više nego što mi je dozvoljeno u emisiji, samo da znate. Pa vi secite. Vidimo za neko... Ne, nego prosto je vreme da odjavljujem emisiju. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Pa vi ste onako zahvalan sagovornik. Vidjet ćemo se nekim narednim dešavanjima i sa temama koje su meni onako jako zanimljive. A ovaj kraj mi se posebno dopao, zato što ja jako volim da čitam. Hvala vam. Svako dobro vam želim. Bila je ovo još jedna emisija Pod zastavom nauke. Gost ove emisije bila je profesor dr. Vesna Lopičić, prorektor za međunarodnu saradnju Niškog univerziteta. Mi se vidimo nekom narednom prilikom. Svako dobro.